Maybe I've been going nowhere lately. It's time to start all over and go for it. 'Cause they don't even Krenuli smo u obilazak južnog dela Mitrovice. know me yet. But that's something I don't regret. Vodim moje goste malo da vide i ovu stranu Mitrovice. Gost današnjeg vloga je čuveni Putriota. Dobrodošao. Ćao! I svi su bili, ideš u Kosovsku Mitrovicu. Tako da vodim i ja vas sa nama i usput idem da zamenim jastučnice koje mi ne odgovaraju. Every night I close my eyes and see only lavender dreams, baby. What can I do when a million things are running through? Million things I can't undo. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save. I just sleepwalk, I just sleep talk. Don't wanna wake up. Ovim putem sam svakodnevno išla do škole. Ono što je bila naša biblioteka je sada jedna od niza restorana brze hrane. Dosta toga je promenjeno. Mitrovica više nema isti duh. Kulturni centar je sada tržni centar, ulice su ispunjene radnjama. Ali moram priznati da su vodili računa o zelenilu i mogu vam reći da je prilično čisto. Nije mi prijatno šetati ovim ulicama koje su nekada značile slobodu, ali lepo je videti, setiti se. Obilazak južnog dela Mitrovice ne bi bio potpun bez posete hramu Svetom Savi. Ispred hrama se nalazi policijski objekat gde smo morali da ostavimo lične karte i onda smo mogli slobodno da uđemo u hram. Ovaj pravoslavni hram je uništen u martovskom pogromu 2004. godine, ali je obnovljen tokom proteklih godina. Jerej Nenad Stojanović živi u objektu pored crkve sa suprugom i 4 dece. On je zaslužan što ovaj hram i dalje živi, a liturgija se obavlja redovno. Prvi put u Kosovskoj Mitrovici. Ja sam prvi put u Kosovskoj Mitrovici i rekli su svi da ne dolazim zato što je ovde svašta nešto. I svi su bili, ideš u Kosovsku Mitrovicu. Se vidimo. Ok. Ajde sada malo da te intervjuišem. Ovako ozbiljno, molim te, uzbilji se. Ozbiljio sam. I reci mi, kakav je tvoj utisak kada si prvi put video Kosovsku Mitrovicu, odnosno kada si došao? Pa to prvo večer kada smo došli sa koleginicom, pošto sam ovde došao poslovno i tu sam 7 dana. Prvo večer smo bili onako malo, kad smo došli uveče, ne bilo... Ne znamo nigde da idemo, ovdje sedi. Da, bukvalno smo došli kao, to je sad ovde, gde je Maksi, gde smemo? Da, bukvalno, gde smemo, da li ovde smemo da šetamo, i onda smo kao, vidiš ono kao srpski zastoj ovamo,
Dok se Bojana nije opustila. Dok se Bojana nije skroz opustila. Dobro, sutra dan smo već bili ono kao super, ali to prvo veče je bilo malo, zato što dolaziš ovde sa ono napunjenom glavom raznih priča, da je ovde onako tako. I, je li tako? Pa ne. Definitivno ne. Definitivno je mnogo opuštenije, mnogo lepše i mnogo prijatnije. Osjeti se kao čudnjikava atmosfera, ali više baš nemam taj A da li ti je čudna osjećaj. atmosfera bila u južnom delu? Pa isto prvi put kad smo prešli, mislim, mi smo prvo veče kao, da li smijemo se približimo mostu odavde, i kao, šta ako odemo tamo, kao da, kao da nas, kao tipa ne upucaju odavde ili šta. I onda smo kao bojažljivo onako prišli ovde kao mostu, kao, to je to, kao tamo su dobro Albanci, šta sad, ajmo kao bežimo tamo nazad u grad. I onda dođe Maksi i odvede ih u čitavu turneju južnog dela. Čitavu turneju južnog dela, da. Sada ga sprovodim kroz našu bošnjačku mahalu. Znači, srpski deo je video, ali mislim da je za njega egzotičnije da vidi to gde je to, gde žive i Albanci i Srbi zajedno. Na jednom mjestu. Da, tako da idemo sad. Da, juče sam snimio, ona prevodi albanske prodavnice sa Google Translate-om srpskog tepiha. Mada obično se nalaze dosta njih priča srpski. I da, pričaju, da. Naći Albanca koji priča srpski. Pogotovo stariji pričaju srpski, jer su, kapiram, učili u školama. Pa učili u školama ili su jednostavno živeli sa Srbima i srpski je bio jednostavno jezik koji je dominantan, koji je bio zvaničan jezik i kojim se govorilo. Tako da mnogi stariji znaju srpski jezik. Mlađi tu i tamo, da. Ne baš. Poneki zna, ali... Da, sada je sve zatvoreno, inače ovde su sve prodavnice. Ovo je bošnjačka mahala. I tu su kao Goranci i to je neka recimo siva zona gde i Srbi i Albanci kupuju. I žive, pretpostavljamo, da? Srba ima u par zgrada tamo napred. U par zgrada tamo napred su Srbi. Sada idemo do tržnog centra ETC, se tako zove, da? Tako je. To je inače albanski tržni centar, ali... Albanski u suštini nalazi se sa druge strane. Nalazi se na južnoj strani, prelazimo ovaj istočni most da bi došli do njega. Ali eto, Aleksandar da vidi i taj deo. Pa vrzmali smo se po centru, tamo južnog dela, jeli kolače. Inače su kao jako ljubazni, prema nama. Kada je gostiteljstvo u pitanju, trgovina, neprikosnoveni su i tu nema stvarno. Čak i mislim ono kao znaju da smo odavde. Nema vera, religija, granice, nacionalnosti. Ma kako? Oni danas inače slave dan zastave. Dan zastave je danas i možda danas baš nije bilo pametno da tako opušteno šetamo. Mislim, svuda su ono kao zastave Albanije, zastave Kosova, mi smo kao šta je ovo, kao da okej. Posebno. Ovo je bilo neka dobra petarda. I dalje traje. Pošto je dan zastave, dolaze malo do mosta da bude i malo provokacija, tako da tu se čuju motori i vozila, kruže oko mosta i mašu zastavama. Imali smo prekid programa zbog važnih vesti. Došli tu do mosta i malo kružili, turirali da ne mogu se reći. Džipovima i sa zastavama, malo su dali do znanja da su oni tu. Znaš što mene interesuje? Kakav je utisak tvojih prijatelja iz Beograda i iz Srbije centralne o tome šta se dešava ovde i da li je bilo reakcija kada si im rekao da dolaziš u Bosansku Mitrovicu? Pa svakako je bilo reakcija da su u fazonu, ja sam neke prijatelje zvao kao je dođite kad se krenu.
tamo, oni su bili u fazonu. Ne. Nećemo u ratno stanje. Pa nama se servira sve to kroz medije da je ovde ratno stanje, da se non stop nešto... Da budemo iskreni, dešava se kada ima dešavanja, stvarno ima dešavanja, ali kada ih nema... Ali nije to svakodnevnica, i da... Sporadično. U suštini da, ali mi se sviđa zato što sam kao podelio i neku drugu stranu i da sam imao reakcije. Da vam objasnim tu celu situaciju, Srbi sa severa Mitrovice nisu baš skloni odlasku na južni deo, odnosno u Južnu Mitrovicu, jer prosto ranije je bilo dosta problema i dosta... Mislim, glupo je i da ja sad pričam iz neke perspektive ljudi koji žive ovde, koji su imali problema i sad ja kao da pametujem to da je... Normalno, ja te pitam iz tvoje perspektive, tako da to je... Ne bih ja da pametujem u smislu je kao šta se pravite, ne možete tamo, u suštini možete, ali kao za nekoga ko dođe sa strane... Čak je opuštenije ići po Prištini ili po Prizrenu nego po Južnoj Mitrovici, ali opet to je utisak nas Srba koji živimo ovde. Evo, Bojanin utisak je drugačiji, Bojana koleginica koja je bila danas sa nama i ona je opušteno šetala po južnom delu i doživjela je to sasvim normalno, okej. Naravno, nađe se puno ljudi koji pričaju na srpskom i kada je trgovina u pitanju nema problema, odmah se priča srpski. Biće ljubazni, pričaju srpski, i da. Se nikad nisu drugačija kultura, ti njih ne razumeš i onda dolazi do... Ali dobro, ima tu mnogo čega u pozadini. Duboka priča, ali ono kao... Dobro, doći ćeš ponovo. Naravno. Sada si probila leće. Probila sam ovde, već gledam stan. Gde god odem, prvo u Sombor, kao gledam stan, da se preselim u Sombor, sad gledam u Kosovsku Mitrovicu. Šta još želiš da vidiš? Pa videli smo tu, malo smo se... Želeo bih da odem u Prizren. Želeo bih da vidim tvrđavu Zvečan. I Prištinu bih želeo da vidim za sada. Ali kao dolazit ću češće sada i poslovno. Organizovat ćemo se u nekom momentu. Tako da ćemo svaki put nešto da zagrebemo. A za vas koji želite također da vidite sve to što je on nabrojao, imate moje videe, tako da ću vam ostaviti u opisu dole. I kako ti se dopada hrana u Kosovskoj Mitrovici? Hrana je pre svega, da kažemo, jeftina, ali dobra. Tako da u suštini, stvarno, ja ne znam ko kuva u ovoj Kosovskoj Mitrovici, kome se isplati da kuva ovdje, pošto je kao, stvarno je prejeftino po restoranima, mislim u odnosu na Beograd, jer možete kao da proplatite tipa za 5 evra u restoranu. Da. Jedan ono kao ručak za dvoje, ja i Bojana kad smo bili, je bio iz fazona kao i čorba, i glavno jelo, i piće, tipa za 12 evra je bio račun. A stvarno je ukusno, i stvarno ima svega, ali mislim da ne možete pogrešati. Probajte ćufte. A, da, to sam htjela da te pitam, da li si probao ćufte kod Bekteševića? Jesam. To je to. Ajde. Ćufte nisu one ćufte na koje pomislite Beograđani. Nisu to ćevapi. Nisu ćevapi, to su baš ćufte. Ja sam mislio ćufte ono u sosu. Ne. Ono u paradajz sosu, ali nije. Nije. To samo ima kod nas. I kolači su dobri. Da, slažem se. Ajde, prijatno onda. Da te ne zadržavam, da se ne ohladi.